Kada hoćeš da traje duže. Bez reklama. Play. Najbolja muzika sada. Dobro jutro, dragi slušalci, Nenad M sa vama, družit ćemo se tačno do 10 časova, a trenutna temperatura u gradu je 2 stepena ispod nule sa povremenim pičenjem kiše, tako da ako ste krenuli negde u grad, obavezno ponesite vaše kišobrane da vas kiša ne opiči. U nastavku slušamo Charlie Puta, odmah za njim ide Shawn Mendes, ali pre toga slušate neverovatnu senzaciju, neverovatan hit, neverovatan talenat, neverovatnog smrada pod nazivom Miloš Televizor sa njegovim najnovim hitom pod imenom Distrek na M Media mrežu. Ostanite uz Play Radio i najbolju muziku sada. Idemo na blok reklama pa se vraćamo u studio. I dobro jutro svima! I dobro jutro svima, Nenad M ovde, ili dobar dan, zavisi kada me gledate. A ono malo pre je bilo, ako ste gledali Omegle druženje, većina njih koji su me našli na Omegle su rekli da zbog mikrofona ličim kao da radim na radio stanici. Aj, kao da vodi neki radio. E, zašto svi misle da vodim radio? Tako da se me napravio malo foru, ono. Na početku videa, inače nikakve veze nema to ni sa radijom, niti sa bilo čim. Ali, eto, čisto da napravimo foru. Elem, u ovom videu, komentarisat ćemo jednog youtubera, inače to je moj drug Miloš Televizor, koji je snimio distrak na mene. Generalno znam da sve što je rekao o distraku da se zezo i da nije mislio ništa ozbiljno, ali, eto, čisto da mu pružimo malu medijsku pažnju. I na mom kanalu. Hajde da pogledamo taj distrak na mene. Ali obratite pažnju, ispod koliko ima lajkova, koliko ima ovog dislajka. Evo, ima još jedan sada. Poslije ćemo da čitamo komentare. Hajde da čujemo ovu pesmu što je on napravio. Tan, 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 tan. Medija mreža, peder je u duši, zato može debeli kurac da mi puše. Kažeš zabole me za tvoj propali kanal, bolje budi dobro da ti ga ne stavim u anal. On i njegova velika glava, nije ni čudo zašto ga ne voli mama. Ti i tvoje istinite priče, ljudi kažu da ni na šta ne liče. Dobre, igraš kaže. Na sajt, nemaš pojma vrate, nemoj da se brukaš jer mnogi će da pate. Igraš tu, a pravi kaže. Si noob, nemoj bez veze ulagati jo, trud. Ko mi kaže? Jao, ko mi kaže? Dobro je muziku u svakom slučaju. Imaš brate skoro 100k, a propo si kao trula jabuka. Ti i tvoje, da li ste znali, ali brate dole u gaćama ti mali. Stavljaš brate baku na tum, sve to radiš samo da dobiješ sum. Jaoj brate, svima si dužan, ali neko mora biti debeo i ružan. Ti nešto misliš da si baja, ali možeš samo da poližeš mi jaja. Imaš brate aplaud ravan 2, neće da te spozoriše ni jedna kompanija. Jao, nešo, montaža ti je nula. Bolje beži brate, ubit će te struja. Meni je montaža nula, pogledaj svoju. Katastrofa, ovo ti je od mene je poslednja strofa. Nadam se brate, da smo sada kvit. Ovo ti je od mene poslednji bit. Bit, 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 bit. To je to, a? E, pa ja moram da priznam da je, ima rime, moram da priznam. Znam da se zezo i da nije mislim ništa ozbiljno, tako da neću nešto da ga tu vređam. Ali obratite pažnju samo na tih 671 prikaz. Ajde da vidimo ispod šta kažu komentari. 100 dislajkea, 7 lajkea, wow. Da, možeš samo da me uhvatiš za kiklopa. Dobro, najjači početak. Pa dobro, nema puno nešto komentara.
Ovaj, ne znam šta da kažem. Mislim, generalno, montaža ti je super glupa, pesma ti je super glupa, sve je tako super glupo, a da vidimo tvoj kanal koji je takođe super glup. Dakle, možete videti da po samom kanalu vidite kako je jadno to sve ovde lepo, ovi, niti ima thumbnail-ovi kako treba, znači sve je tako jadno, sve je tako mizerno, a mene je našao da zajebava. Sram te bilo. E da, ajde da čujem. Ni na šta ne liče, ga ti trudi. Da, i moram samo da kažem još nešto. Onaj deo kada je rekao, nešto, čekaj. Trud. Znači, igraš Zulu, a pravi si noob, nemoj bez veze ulagati trud. Sad ćemo vidjeti ko je noob. Inače, sad ćemo da vidimo, samo sekund da pronađem. Evo, mislim da je ovo. Da, jes, evo, vratite ko je ovde noob. Dakle, Nena da je Media, to jest Media, to jest ja, a ovo je Miloš TV. Ko je ovde noob, zaista? Mislim da ima još neki, samo da nađem. Možda nema, možda ima, čekajmo da nije ovde. Da, da, evo, pogledajte, 15.4. Verovatno ima još sad, da ne tražim, tako da... ovo je njegov brat, inače, dobro. Dobro, da ne tražim, ali eto, videli ste ko je zapravo ovde noob. Sram te bilo, Miloše. Ne znam šta da kažem, aj pišite mi u komentarima kako vam se svidao ovaj njegov diss track. Posetite, ostavit ću vam link ako hoćete u ovo, pa posetite, poslušajte, bacite mu neki dislike. Šta mi se, nemojte. Ali eto, zanimljivo je, ajde poslušajmo još jedan počisto. Sviđa mi se jako ova muzika u pozadini, ova tonska podloga, što bi ja rekao. Iako je tekst totalno glup. Medija mreža, peder je u duši, zato može debeli kurac da mi puše. Kaže, zabole me, tvoje snovi kanal, i želje, tvoji snovi i želje. Bolje budi dobro da ti ga ne stavim u anal. On i njegova velika glava, moja glava nije velika. Zato što ga ne voli mama, ti i tvoje istinite priče. Ljudi kažu da, ni na šta ne liče. Koji bre ljudi? Nemaš pojma, brate, nemoj da se brukaš, jer mnogi će da pate. Igraš Zulu, a pravi ne igram si... više The Side inače, ali dok sam igrao bio sam sasvim odličan, tako da nemaš pojma. Noob. A za Zulu treba da te sramota, stvarno. Imaš brate skoro stoka, a propos si kao trula jabuka. Ti i tvoje, da li ste znali, ali brate dole u gaćama ti mali. Da li daš brate baku na tum, sve to radiš samo da dobiješ sum. Jaoj, brate, svima si dužan, ali neko mora biti debeo i ružan. Ti, Nešo, misliš da si baja, ali možeš samo da poližeš mi jaja. Imaš, brate, aplaud ravan 2, neće da te spozoriše ni jedna kompanija. Jaoj, Nešo, montaža ti je nula, bolje beži, brate, ubit će te struja. Nešo, brate, sve to ti je katastrofa, ovo ti je od mene je poslednja strofa. Nadam se, brate, da smo sada kvit, ovo ti je od mene poslednji bit. A dobar je kraj, sviđa mi se. Ja, Miloše, sram te bila. E, koliko sam ja njemu pomogao oko YouTube-a i oko svega i on ovako da mi vraća. Znači, popušiš ovoj štrumfeti ovde, ne znam koliko se vidi. Strašno, nema reći. To je to bilo, ljudi. Hteo sam samo nešto na kratko, ako da sam iskreno, ostao sam bez ideje. Ne znam zašto ovom liku ovde dajem prostor u mojim klipovima kada me ovako vređa. Ali s obzirom da znam da smo drugari, tako da znam da se zeza i da nije mislio ništa ozbiljno. Ali eto, tek da snimi nešto. Pošto očigledno ni on nema ideja šta da snimi. Pisali ste mi inače neke poruke na Instagramu, kaže Super Cars, kaže, mislim da se Super Cars zove, kaže, on je umislio da će dobiti lajkove na ovo, samo ga tako pljuju po komentarima, ali nemoj
u klipu da ga spominješ. Spomenuo sam ga naravno jer mi ga stvarno žao, ali svakako da ne treba da mu dam prostor. Ali nema veze, znam da se zezal, tako da... Kaže, on će tako da krene sa svima, sad je uza tebe, pa će posle sve ove jače, ako uzme baku, dobit će 100k pregleda i tako dalje. Evo, Trašnje mi je bio isto također poslao poruku vezano za ovo što je on snimao, kaže, ovo ti je neki drugar. A ja mu odgovaram, seljak, prostak i bivši drugar. E, čak je Miloš pitao Trašnju da mu komentariše video. I onda meni Trašnje šalje poruku. Šta mi šalje ovaj tvoj bivši drugar mišljenje o Tisu? Makrate. Tako da, eto. Šalim se, dakle nemojte da ga hejtete, znam da se zezao, tako da ne mislio ništa ozbiljno, čisto napravio video. Da, eto, napravi tek nešto. Meni generalno ne smeta, ali, ono, to je to. Hvala što ste gledali ovaj video. Šta mislite, jel treba možda da mu se osvetim nekako, da napravim neki nešto... Ne bih da pravim te distrakove, to mi malo bez veze, ali ne znam, možda nekako da mu se osvetim. Pišite ili da ga prankujem. Eto, mogu nekako da ga prankujem, pošto živimo blizu, pa mogu da, eto, da ga nekako prankujem. Pišite mi predloge dole u komentarima, ja sam Nenad i do sledećeg videa, srdačan pozdrav, ćao! Aj, kao da vodi neki radio. E, jako, zašto svi misle da vodim radio? Malo pre mi neki lik to kaže. E, pa ovaj, ili imate neku muzičku želju, možda, što ste uživo? Nemamo! Imamo! Nemoj puštat njeno! Imamo! Nemoj, molim! Pa ne mogu ništa ti pustim, znaš, duga je priča, ali ne mogu da pustim u svakom slučaju. A ti pevaš?